Evo jedne zanimljive priče o Mariji Šerifović koja će se sigurno svima svideti i shvatit ćete zašto je toliko licemerna. Zašto kažem da je toliko licemerna? Naime, nakon osvajanja Eurosonga desila se večera za rođendan Verice Šerifović, gde sam ja rekao da treba da idemo do Skoplja na koncert Tošta Proeskog, pokojnog na stadionu, Vardarovom stadionu, i Verica je rekla: "Pa šta ćeš ti, Marija, kao ti si zvezda, ne treba da ideš kod Tošta." Ja kažem: "Verica, šta pričaš?" I tu nastane naravno rasprava, gde se posvađamo. Toše mene zove nakon par sati i pokušava da dogovori. Ja mu kažem: "Izvini, Toše, ali ona neće da dođe zato što joj je majka tako rekla", i ona se složila sa tim. Ubrzo posle toga, mislim jedno 15, 20 ili možda mesec dana, je Toše nesrećno poginuo. Sad, šta se sve tu izdešavalo, ne znam, ali znam da me Marija istog dana zvala da idemo na Toštovu sahranu. Ja sam samo spustio slušalicu, a pre toga je rekao: "Ti si jedna licemerčina i nemoj više si okrenula moj broj telefona."